To upravo sam htjela da vas pitam kako se u stvari stvara taj imidž, baš zbog toga što neke stvari ne mogu, neki detalji ne mogu baš da se sakriju od javnosti. Uvek se sazna neki loš detalj, ta neka frustracija zbog koje oni mogu da budu manipulisani. Ali vi ste razradili dosta i tu temu političkog show biznisa. Znači, kako, koja je uloga medija i tog političkog show biznisa u građenju imidža političara više sad kod nas? Hajde da se osvrnemo na nas, a eventualno i u svetu. Pa, dobro, ja u svetu sam znamo to sad što ste pomenuli Čomskog, pogotovo u Americi, ali kako to funkcioniše kod nas? Ipak smo mi mladi, mlada demokratija, nemamo tog tolikog iskustva kvantitativnog, a kvalitativno mi da ne govorimo, kada je u pitanju politički showbiz. Da, sam govorila uvijek o tome da stvaraoci jedini mogu da se spasu i da je svaki talent koji čovjek u sebi probudi mehanizam odbrane. Međutim, stvaraoc i čovjek koji je talentovan, darovit, njemu uopšte nije potrebna zabava. Potreban mu je samo odmor. Zabava vam ne treba. Potreban je rad, kreacija, odmor. Rad, kreacija, odmor. To je otprilike ono trojstvo koje kreacija slijedi, stvaralaštvo i samog rada. Šta je zabava, to je sad veliko pitanje, jer ono što čovjek doživljava kao visoku umjetnost i tako dalje, to nije zabava. To je hrana za život. Vi se ne zabavljate kad slušate Beethovena ili Čajkovskog ili Rahmanjinova ili dobro, ako gledate dobro šahistu. To je nešto što u što vi potpuno investirate i to je jedan stvarački čin iz koga će u vama će se probuditi neki dar, neka sposobnost. To je spas. Inače, za svaku bolest je spas da čovjek traži neki dar u sebi. Posebno polje koje mi radimo u psihoterapiji, sad da uskočim do politike. Međutim, zabava se također koristi u manipulativne svrhe. Još je francuski teoretičar koji se zove Guy Debord, 68. Vi znate da su bile velike studentske demonstracije, da. Tako i to je propalo svuda u svetu, studenti su uglavnom prevareni. Prevareni su svuda, da, bile, počelo je u Parizu, ali bilo je svuda u svim zemljama i uglavnom su svi studenti, da tako kažem, primireni, a nisu izvojevali svoju pravu bitku i dobili ono sve. Guy Debord, francuski teoretičar, je tada pričao o društvu spektakla. Taj pojam društvo spektakla, koji je sad u Srbiji negde, ja sam pisala po nekim tekstima, sad su počeli da pominju tu sintagmu. Taj pojam postoji i 68. I što je rekao Guy Debord? On je kazao, studentski protest će biti ugušen u zabavi. A što je stvari hteo da kaže? On je hteo da kaže, mlada, ogromna energija, pobunjenih, poštenih ljudi, pretpostavka je da su bili pošteni, ali bilo je tu svega i svačega i bogataške dece koja su bila razmažena pa tako kao idu da demonstriraju, a bile one prave sirotinje, ali su izašli, traže pravdu, ajde, levo, desno, nije važno, traže bolje uslove života. U tom trenutku Guy Debord kaže, kao svaki stvaralac vidovit, oni će propasti, njih će društvo zabave ugušiti. I tačno se tako dogodilo. Šta je u stvari suština? Ogromna energija pobune, promene, revolta, pravde, zadobijanja bitke, uguši se u zabavi. To je također jedna od metoda koje se koriste da se uguše svi protesti. Amerikanci to redovno koriste. Oni neguju takozvanu korektnu opoziciju. Oni čak snimaju i filmove protiv Amerike. To američka vlada plati. Bela kuća plati filmove protiv Amerike. Posle Vijetnamskog rata je to bilo. Da bi malo ugušili nezadovoljstvo naroda. Onda kad počne studentski protest, oni od toga naprave zabavu i igru. I snimaju filmove. Bio je božanstveni na film o jagodama i krvi, stari jedan film koji je sniman baš na sličnu temu. I što više zabave. Zabava je, mi u psihologiji i psihijatriji znamo, zabava je jako zamorna. Mi imamo utisak da na zabava veseli, šta ja znam. Idite novu godinu, evo dolazi nova godina, vidjet ćete posle ponoći, u 2 sata ćete biti obamrli od onih slika. I treba nam posle 48 sati da se povratimo. Ali ne od pića i od jela, nego samo od onog bum, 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 zing, bum, zing, bum, pa idu pevačice, pa ovo, pa ono, pa slika, pa sve to, jedan, kako oni kažu, miks, u stvari to je jedna užasna supa
da se drogirate do kraja i vi posle toga padnete u komu, u terminalni san, kako mi kažemo, i nema vas. Vi nemate, energija je izvučena iz vas, to je kao mobilni telefon koji se... Kome se baterija izvuče. Jeste, gotov je, ako ga ne rešaržirate. A zabava, a pogotovo zabava koja nema smisao, neki dublji smisao, a zabava često nema nikakav smisao, farma, veliki brat, ostrvo Kolonta i koje kakve tu gluposti, to je sve prekopirano, to su emisije iz zapadne Evrope da, i Amerike. Da, to su franšize faktički. Da, da. Američke emisije uglavnom koje su prilagođene za našu publiku na dosta nevešt način. To je bez ikakvog dubljeg smisla i to je toliko, u početku ljude to jeli, zanima i onda vide da je to u stvari strašno ih iscrpljuje. Metod je bio uvek eliminacija, kontrola i usmeravanje ponašanja. To je sad posebna tema kako se kroz te emisije u stvari ljudi drže kao pacovi u lavirintu. Je cilj je ne da vi budete slobodni, nego da uđete u taj lavirint i da trčite kao drugi pacovi. Čak u jednoj rečenici Noam Chomsky kaže cilj je vratiti ljude na farmu. Ali farma, mislim, navratiti ih na, u onaj plug, jel, da bude ponovo rob, to je hteo da kaže. A tačno parafrazira. Sad, šta je zabava? Zabava služi da iscrpi posljednju energiju, to se znalo još od vremena sportskih igara. I sport je jedna duhovna i fizička veština, ali ima i element zabave. Uvek je u politici korišćeno, uvek od antičkih igara. Hitler je posebno koristio olimpijadu, svi znamo kako je to korišćeno i danas se to koristi. I to je u stvari usisavanje energije koja treba da ode u neki bunt, u pravdu, u promenu. U nešto kreativno. U nešto kreativno i u nešto što će dati rezultat. Kada vi to usisate u čistu zabavu, taj narod, taj kolektiv više nema snage. A to je bio cilj. Cilj je da oni svi padnu i da posle toga izmoreni ne mogu da menjaju društvo, da budu pasivni posmatrači, da budu zombirani. Cilj je da budu konzumenti, jel? To se ne kaže više narod, nego potrošači, konzumenti. I cilj je da budu potpuno nesposobni da kritikuju. Verujte, posle nekoliko sati programa zabavnog, čovjek više nije kritičan. Nema više kritike. On ne može više da kritikuje. Polovina Srbije ne može da plati infostan. Polovina Srbije ne može da plati televizijsku pretplatu Tijaniću. Polovina Srbije ne može... Oni ljudi ništa, oni sede nemoćno, žale... I gledaju paradu. I gledaju... E, tačno, sad ste odlično, evo, vi dopunili. Oni će gledati parade, farme i tako dalje. A ti računi koji se slažu samo akumuliraju bes u sebi, nesreću, psihosomatiku, oboleće, autodestrukcija, nestaće sa ovog sveta, a samo malo treba energije združene, kolektivne, da se svi pobunimo i da srušimo te lopove i svi bismo bili slobodni. Ali to se upravo zabavom usisa. Mi se potpuno onesposobimo. Zabava kao takva, pogotovo ta besmislena zabava, ona potpuno uništava narodni bunt i energiju. I to je Guy Debord jako dobro rekao. Kad je jedna tako veličanstvena revolucija koja je bila ogromna 68. nije to bila provincijska priča, to je ona je zahvatila ceo svet. Ona je ugušena društvom zabave, jer su ih izvrnuli odmah u pesmu i igru. Kad je tamo to ugušeno i svuda u svetu, pa šta onda da pričamo o maloj Srbici gde se mi tu mučimo da neke tajkune sklonimo. Što više, daj, imate onu strategiju, prva strategija, Chomsky lepo opisuje, ako nije ni psiholog, ni psihijatar, ali on je lingvista i geopolitičar, politikolog, intelektualac, jedan ugledni danas koji dobro zna psihologiju. Prva metoda je daj što više zabave na programu. Što više zabave. Jer taj radnik u Americi, druga, treća smena, on kad dođe kući, on je iscrpen, on ne zna šta će, on samo možda popije Coca-Colu zatrovanu, da pojede neki zatrovani sendvič i da uključi televizor. I kad uključi televizor, onda vidi tamo neki show, jeli, show biz, i tu se dodatno umori, onda posle toga legne, padne u krevet, sutra vam mu se dan ponavlja, radi na nekoj tekućoj traci, dođe kući, opet popije tu Coca-Colu zatrovanu, opet pojede nešto i opet uključi show biz. I tako 365 dana u godini. Mislite da sa takvim ljudima možete napraviti neku revoluciju ili pobunu ili društvo pravedno? Ne može. Tu nema pravednog društva. To su mentalni zombi, kao što ste malo pre... To su potpuni mentalni zombi i najstrašnije što to čak mogu biti vrlo inteligentni ljudi koji su prosto usisani, iscrpeni.
izmaltretirani, a da ne govorimo o ljudima koji su prosečne, ispod prosečne inteligencije, koji se inače ne bi bunili, ali najinteligentnije ljude tako slamaju i na kolektivnoj ravni to uvek funkcioniše. I naravno mi se onda pitamo čemu to služi, to je jedna od smišljenih metoda. I mi u Srbiji možda nismo svesni kad narod tako gleda, uključi taj Pink pa gleda, a oni misle eto to je sve za naše dobro, a u suštini možda i neki ti urednici to ne rade potpuno svesno, ali prebacujući taj metod kako se to tamo radi, to je suština je zapravo to. Da, to je u stvari suština one stare latinske hleba i igara. Jeste. Jeste, s tim što ona ima novu tehnologiju i što je to bilo nekada mnogo teže, jer je čovjek bio razuman, pa je video šta je hleba, šta je igra, a danas je to tako da deluje na te subliminalne slike, na podsvesno, nesvesno, da ste vi perceptivno zarobljeni i mi neurološki možemo da konstatujemo da čovjek više nije kritičan, da on nema više sposobnost ni opažanja, ni percepcije, ni kritike, ani neke svesti. On je prosto umoran, spava mu se.